Razmišljala sam da li ovo da podelim sa vama, ali osjećam da treba. Zato što letovanja često izgledaju kao sa razglednice. Sunce, more, osmeh. Paralija ovih dana jeste divna. More mi prija, volim da plivam, sunce greje, uživam s Milicom i Nebojšom, ali sinoć me je telo podsjetilo da nisam samo na odmoru, da sam i dalje čovjek, žena zapravo, biće koje osjeća čak i kad se pravi da je sve pod kontrolom. Krenuli smo u običnu laganu šetnju. Bila je velika vrućina, danima bez klime, smeštaj na trećem spratu, telo iscrpljeno, pijemo hladnu vodu, spavamo loše. Znaš ono kad pomisliš da će šetnja da ti prije. Upravo tako. A onda iz čista mira, jak bol u želucu, mučnina, osjećaj da propadam. Nisam mogla da dišem, ni da govorim, ni da objasnim Nebojši šta mi se tačno dešava, ni kako da mi pomogne. Samo sam stajala ukočena, čekajući da padne. Bez snage u nogama, bez kontrole u rukama. Zaledila sam se. Nisam plakala, nisam ni paničila na način na koji ljudi zamišljaju da to izgleda. Samo sam bila prepadnuta. Kao da sam izašla iz sebe i gledala sve sa strane. Nebojša je bio uz mene, uplašen. Jedan Grk je pozvao hitnu pomoć. Odvezli su me u bolnicu u Katariniju. Nisu mogli da mi nađu venu da izvade krv, vene su se povukle. Tijelo je bilo u šoku. Posle 2 sata analize i pregleda, doktorka mirno kaže: panični napad, više vode, elektrolite i bez plivanja. Panični napad u tuđoj zemlji, sa mojim polovičnim engleskim, bez snage da objasnim kako mi je. Ne, nisam bila slaba, sam iscrpljena od svega što guram, od svega što nosim, od svega što prećutim, od svega što mogu ja. Zato ti ovo pričam, jer možda i ti baš sada u ovom trenutku nosiš, možda si zaboravila kad si poslednji put udahnula za sebe. I to je u redu. Ne moraš sve da stigneš. Ne moraš uvek da budeš jaka. Ne moraš nikome ništa da objašnjavaš i dokazuješ. Samo te molim, slušaj to šaputanje pre nego što postane vrisak. Slušaj šaputanje i slušaj svoje zdravlje koje je važnije od svakog mora. Tvoj mir je vredniji od svake slike. Svakog moram još ovo. Slušaj pre nego što padneš kao ja.